Povodom Dečje nedelje, Udruženje prijatelja dece danas je organizovalo podelu prigodnih poklona za decu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj i učenike svih pirotskih osnovnih škola. Svetlana Tomić, predsjednica Udruženja, kaže da se ovakva akcija organizuje po prvi put u okviru Dečje nedelje i da je svečanost podržala lokalna samouprava. Naša ideja je bila da je to u duhu Dečje nedelje, poklonimo nešto vaspitno-obrazovnim ustanovima i da im pomognemo u njihovom radu. Naši pokloni su od srca i takođe naš motiv je i da drugi ljudi urade šta mogu, jer kad svi uradimo nešto malo, onda na kraju rezultati budu veliki i nekad i neki mali poklon mnogo znači. Ja se nadam da ćemo ulepšati ovaj dan i školama i vrtiću i deci. Direktori i predstavnici škola i predškolske ustanove kažu da će pokloni biti od koristi deci i učenicima. Za našu školu će to vrlo značiti. Od prijatelja dece dobili smo 10 lopti i 7 vijači, osnovna škola 8. septembar, i to je podstrek deci da i dalje nastave da sarađuju sa opštinom i uopšte sa školom. U okviru Dečje nedelje u našoj školi su organizovane mnoge aktivnosti i nadamo se da će tako biti i naredne godine. U okviru Dečje nedelje planirano je i književno veče u osnovnoj školi Vuk Karadžić.